Bljejo. Bljejo, aha, okej. Okay. Reci mi, jesi Bljejo danas? Šta je to Bljejo, ne? A da sam bio negdje. A da, jesi bio negdje? I mi dao nešto malo, neki kolege imao. Nisam imao pare, nisam kupio što nema. Znači Bljejo si danas ipak, a? Ne, on, ja sam pričao nešto. A si? Jeste, uzeo sam. Slušaj me, Armando, mi...